super očak na najbolji. Ja bolje majke. Prvi put, Boga mi, hejteći. A nek me hejtuju, boli me uvo, brate. Prvi put je rođen, prvi jednom rođenan ti, ajde. Ali ako daj neki kurac, brate, ja ću povratiti. Jel on će kurac? Znači prvi put probaš pivu. Proba, majke mi, evo mama mi u četu. Mama, ako si u četu, evo, prvi put pijem pivu u životu. Ajde, probam. Ajde, pi, tupo, pi. A čekaj, klipat ćete. Boli me ovo. A ne, znaš što ćete klipati? Prate. Kao, promovišeš sve zdrav život i kao... A čekaj, ja sam se ja napio, sam probao, ne tako kontam. Tako je. Ljudi, da probam. Prvi put i nemoj više. Neću, brate, toliko, daj guci jebomu, pa smatram, ne mogu... Pa to ti je gutle. Brate, ovdje pizu, pa ne mogu, neću ovo. Siso, bre! Ja bi govno jeo za pati. Ljudi, šta mislite? Da probam pivu. Da probam pivu. Da probam kokain. Ma neću popiti. Nemoj. Neću. Što? Da, hvala na 5 eura, zbog mene popi to pivo sad. Čira donira 2 eura, posle dva piva popuši bio. Boli vas kurac. Aldi, donira 3 eura, boli vas kurac. Pali ome, bre! Čekaj! Evo, piše mi Keva, nemoj Lela, neću. Ali, iskreno, šta da vem pivski trgu? Iskreno, ja sam ti odmah rekao bolje ne. Pa neću, brate, si noma. Ne, zato što... Znaš, loše, razumiješ, loše. Pa brate, kondaš, neću... Okej, okay, ja da sam primio, ja mogu... Šta ću sebe uništavati radi streama nekog? Nije stream rođen. Što si ti je usad popio? Evo, sipat ćemo još. Neću, brate. Daj vode jebe. Hoćeš da probaš bar pivo? Neću. Ne znaš, kakav je ukus pivo, šta misliš? Šta znam, brate, kakav je ukus. Daj, znaš koji fake je ovo. Nisi što znaš koji fake. Brate, ovo smrdi po govnima. Ti si fake, sto baš. Brate, kako ovo ne smrdi? Ovo ko da si se ispišao i pomiješao. Ala, fake. Objasnio! A ja uši, čačak. U Zagrebu ćemo, nećemo nikom reći. Bogato, aj vodu ću ja popit. Vodku. Ti... Aj pari više ovdje. Ti pij. Hvala svima. Gdje komentar Valtera? Valter? Tako. Govori se, skroz da. To mene hejtira, neću.